Не крити. Кри-кри. Ja, popustit ćemo ga. Vidi, Darija me je na voli. Još jedan crn pas koje kamera ne može da snimi, jer je jako crn. Kada on nikad nije video gledalo. Kao što ti se sviđa? Kako, Darija, ne može skoči? Pa nije najko skače, vrlo, kao plan. E, razbijaš mi to. E! To su dizajerski tanjirići za sveđe. Znaš tako voliš kameru, to mi nije jasno. Skočiš, a? Da boji se skače. Koliko vam je nedelja? Jako mlad, 9 nedelja. Zato on ne zna skače. On jeste već od naših pasa, ali je mlađi za godinu dana. Ovo, koja nisam, da budete desu. I ja kako smo se svađali sinoć. Sinoć budio nas je jedno 6 puta. Na kraju se već toliko puta izlazio iz sobe da ga vas pitavam. Nauči da ne plače. 3 puta sam ga upozorio da ne plače i nije plakao. Spali sam. Nije mu se nikako sviđao kako se zove kavez dok smo ih zatvorili hodnik. Zadnji put, ako otvaram vrata, naravno da ga uplašim što on plače. I on je kao pogledao mene. Jako da ih spava, ako legne pored hladi krije, to se spava i svi zajedno. I još stvori vrata, više nije plako. Znači, si dobar ti. Njemu je teško, god se njemu fala njegova familija. Jako mi je teško u životu. Šta ti želiš? Ti nešto želiš? A znaš šta je fora? Šta? Omiljena mu je stvar da dođe kod nekoga i napudi tuže. O, mijela moje, dosa. Ti si moj kjer. Ti si gdje moj kjer. Imamo konačno kjera koja je maza. Što voliš kameru? To mi nije jasno zašto voli kameru. Jako mi je strašno da ih tako velika, samo je kuće. Ajmo, decko. Evo, prvo šitanje u BG-u. Ajmo, decko. Ajmo, mrak. Oba, bravo, mrak. I kak isti dobar kjer. Ja, vidi gdje smo mi. Što si iza dimi, izgleda kao da se trojen se dimi. Kri, kri, stoj, dođi vam. Au. A, hlad! Gledaj ga, vrata. Gledaj ga. Mrak, pa ti se sviđa napolje. Možda trčiš do Mile bolje. Ego, oca je skupila hrabu, zapusti hlada. Pa, dođi mamo! Hlad je nestao. Brzo smo bojica, vrata. Brzo! Kratos! Mrak! Hlad, dođi mamo, brzo! Mrak je jedini dobar. Ovo se zapisali. Mrak, ti si dobar, dečko. To je problem sa hlad, ti se neće vratiti. Evo, sad novi drugar. A? Mrak je dobar, on je s nama tu. On neće da ide daleko. Gek isti dobar, mrak. Bravo, mrak, bravo. Pa ne znam kako mu nije hladno, više on ima krzno. Da. Aha, to je novi drugar. Brzo! Vidite, se otero već je tkira tih puta. Upaj u baru, upaj na led, Kratos! Niki na ledu se zaglavio! Mrak, isti dobro? Primaj, mrak, Kratos. Gdje si ti zadovoljno s mrakom? Jako, gdje, svi su jako dobri, gledaj. Pa ti si moja dosa. Pa ti si dosa. Ovi je ovu dvojicu. Kako što drifte? Oh my god. Nema problem. Hlad, dođi mamo, brzo! Brzo! Hlad! Levo je otišao goca. Levo, kod onog čoveka. Aj, jao. Hlad, dođi mamo, brzo! Aj, jao, otišao u tri lijep. Mrak, stani. Stani, mrak. Jao, kjerovi, brate. Brzo! Evo, sad ću ja. Čekaj, ja goti mraka, stani. Poludeo. Si ti. Hvala vam puno. Ode on za drugim. E, možete. Jako je brz. Aha, a on? Ti si ti. Ćao. Kri. Kratos. Ajmo. Jedan ga vraća se. Goco, mrak je već bolji od hladi Kratosa. Bolje mnogo. Šta ti Goco kaže za ove kerove? Mrak je najbolji za sada. On je jedine prisranja. Hlade, najgori Kratos je srednji. Kratos uvijek middle child. Better Sunday, better Sunday, better Sunday, many days. Goco se slobodio. Hlade, Lezis. Njemu nekako. Hlade je već ljubomoran. Mrak, šta radi ovi? Ne sad da ćeš ih prerast 5 puta. Hladi, Kratos, shvataj da imam kuće. Ne znam baš. Mrak, šta je to? Šta je to? Sviđa ti se? Sviđa ti se? Češ da opakuješ sam. To je igreckice za mog... Ne. Mrak crnji od hlada, znaš kako smiješno, bre? Potala mrak. Ovo dvojica dobijaju plastiku i karton i sretni su, gledaj. Hlado se jako sviđa karton. Da, sad. Gle, sad ću imam karton. Sad svi hoći karton, ne, budale. Gle, hladi je zezno. Hlad ih je naopala karton ili uzao sebi. Pokušam već 20 dana i mislim da mrak neće biti gamer. Mislim da nikad neće shvatiti koliko je World of Tanks dobra igrica. Ti ne shvataš da je World of Tanks potpuno besplatna igrica sa epskim bitkama tankova. Hlad, aj ti znaš. Hlad, dođi vam. Dođi lijep, dođi. Gledajte, ovaj čovjek zna sve. World of Tanks ima mnoštvo tankova, čak njih 550. Imate realne i masivne bitke, prelepe mape. I ono što je meni bitno jeste da je istorijski tačna igrica. Skupite svoju ekipu, osmislite plan i izdominirajte neprijatelje. Kažem ti, Goco, ne treba nam novi pas,
treba nam novi gamer prijatelj. Ne ratujemo međusobno, mi smo zajednička ekipa. Podržite Gocu i mene i sve ove lepe kerove time što ćete skinuti igricu sa prvim linkom u opisu videa. I ako to uradite, dobit ćete nevjerovatan paket. U tom paketu se nalazi britanski premium tank Excelsior. 250.000 kredita, 7 dana premium akaunta, 3 premium tanka koje imate za čak 10 borbi. Ali zapamtite da promo paket važi samo za ljude koji se prvi put registruju. Stižamil. Stižamil? Stižamil. Stižamil. Bolje vas našli. A, evo ga! A, kako je mekan! A, kako si dobar! Kora se kupa pa je možda mokar malo. On je bolji od tebe! Bolji od tebe! Gdje si, kada vidim ga što ljubomor. Fight! Kako si dobro, tati? Znači mi krivica što samo učestvuje. Kako si lijep. E, znači, Mrak, poneli smo ti ovo, znači ovo za tebe. Ovo nije za njih. Ovo nije za... Kreto s nula reakcije. I evo je kauč. Reagujte na kauč. Zato vi ne izlazite iz kuće. E, ali stvarno se smršali. Smršali smo. Baš se vidi. Ozbiljno, vidi se. Duša, kako si sladak i mekan. On će biti baš dobar, on će baš biti dobar, pa. Imamo malo slobodnog vremena u Novom Sadu, tako došli smo u neki malo park. Sad smo sve rešili, sad malo odmaramo. I došli smo na jednu lokaciju gde se ja snimuo jedan klip. Sad ću prvo da nađem taj kadar. Ovo je pre 5 godina. Talenat svakoga ima. Talenat svakoga ima. I napaja naše snove. Evo ga, tu je to. Talenat nas pokreće. Pogledajte ovaj kadar. Nice. Toliko dugo se bavim snimanjem, toliko sam već vrsta klipova snimio da polako, što god nikad pade na pamet, jer gde god odem u Srbiju, plan mi je da sam već to nešto snimio, video ili ne znam ja šta. Sad će boys da budu boys. Pogledajte, Gurca se muči sa tri kira. Pogledajte ti, šta je ona sebi dozvola? Ovo je njen život sada. Pa, Gurc, Gurc. Pa, ne mogu, zašto su me oni... Stani. A, sad ga pustiš hlava, kreni da trči. Sad gledaj niski start. Gledaj niski start. Ovdje je odmah na Stafforda. Ali brak, brz brak, šta se da je sad? Gledaj, brak je brz brak. Snađi, tako spod, dečko. Uj, uj! Kriti! Eee, Kriti! Nije Kriti si dođi. A što je došao kod nas i onda ga napada? Što je Kriti opasan samo kad si ti tu. Ajme, gledaj žurke. Kriko, što ne ideš tamo među 15 kerova se družiš, a? Što si ti ostao kod nas i laješ i dalje? Pa gdje si, mili, ti si zaboravljen na nas. A joj, spustit će su nas. Ovo mi. Ima brzine u njemu. Ima brzine. Brzo dađemo. Pa gdje si gledaj? Pa gdje je naši sunj? Čali. Ajme, kad on porasta će, oni brzo trče god. Moš naučiti hlada neke nove trikove. Donesi. Bravo, hlad. No. Ne se bojiš. Ajde, donesi. Bravo, hlad. Znaš se zbojiš? Vidj, donesi to. Ajde. To, ajde, to, to. Ti spametan dovoljno, donesi. Bravo, hlad. Što bojili? Gledaj, brate. Pa ti bi radije skačeš nego spopneš. Ajde. Vidj, vidj, vidj. Ajde, bravo! Uspela je. Niš da će Kritos uspeti. Bravo, Kri-Kri, bravo, Kri-Kri. Sad ti iđi dva. Sad ga puzimo, će se. Pa neć, skočit će. Čega se bojiš? Čega se bojiš suncem? Daći, daći, Kri-Kri, daći. Pa ne tu, nemoj tu da ideš, molim. Ti si djojza moj. Jako moj teško, Guca, ti si ga jako istraumirala. Oj, suncu moj. Učimo novi trik, hlada. Da preskače. Ajde. Ajde. Bravo! Bravo! Ajde, donesi. Donesi. Pametan je on.
Evo, sad je prošlo 20-ak dana kako imamo Mraka. 24. 24 dana. Zažali smo to što smo ga uzeli. Ne, ne. Mrak je inače engleski hrt, jako rijetka rasa. Namučili smo sve što da ga nađemo, onda da ga uzmemo. I to smo morali da idemo u Mađarsku, po njega bi, on je jako dobar. Skoro je već brže od hlada, još uvijek nije, ali bit će. Već ga je prerasto. Jede ko svinja. Prdi ko vepar. Buraz likad prdne meni s poraća. Oh my god. Ozbiljno loše prdne. Viš kako mi nekaš ja kad prdnem, to bude fin. Čuje se, ali ništa nosiš. Ovo je brat kad prdne. Buraz mi je da neko umro u stanu. Prvo pogledam ko je živ u stanu, ko je mrtav. Ovako je jako velika maza i moram da ga šetam svakih sat, tipo sat vremena, dva, tri, znači baš često moram da ga šetam po 20 puta dnevno jer se upiše unutra. Jako je uvredljiv, znači ne možeš biti kao ljut na njega. Ne smiješ mu reći. On se spiša unutra ja, Mrak, šta radiš to on? Neće priča samo sat vremena. Sljedeći ne priča nikada, ali... Ne smiješ mu ništa reći. Pa da. Da se, Dario Mraku rekao kri kri. Kao što vidite, između nismo ništa snimali. Snimili smo taj prvi dan, na 24 dana ništa nismo snimali, eto smo bili depressed. Znači tu smo se patili s njegovim sranjem pišanjem po ceo dan. Sad je dobro. Sad je dobro, sad se baš popravio. Jako volim što smo uzeli ovo kera. Prava je mrčina i ja se bojim koliki će on da bude. To je strašno. Strašno je. Pogledaj, ja sam danas rekao, imao sam ljutio. Mrak. Mrak, me voliš? Ja njega ne mogu da podignem, znači ja da pokušam. Staj, čekaj, ne znam kako da ga podignem. Prije dok oca ne može da ga podigne. On je kuća od 2-3 mjeseca. Jako si težak. I vidio sam bio neki komentar na prošlom videu. O, vi niste normalni, velike pas u stanu. Ovo je pas... Pa i mi smo veliki. Pas će biti veliki, ali on isto kao i hlad, isto ima potrebe da se istrči dnevno pola sata i onda spava po cijel dan. I stvarno je tako. Istrči se napolje i lik samo spava. Jede, piša, sere i spava. Veliki kauč može, ima gdje da spava, joj kupili smo veliki kauč, nije da nema gdje da bude. A što li gleda u kameru? Imamo ozbiljan problem sa hladom. Piša lik po sebi. Zašto pišeš po sebi? Tuširam više njega nek sebe. Zašto pišeš po sebi? Zašto tako bez obrazan dečko? Šta radiš tu? Zašto tako bez obrazan? Mi smo želili bolje kira od tebe. Zašto hlad? Hlad, mi nismo ovo želili od tebe. Zašto mi nešto? Krikne, nisam skoro ne pomenula, vrata, liko ono ne postoji. Gde će krikne? Krikne, matur, kjer gornji po dana i se sere unutra, više od ovog novog, vrata. Hlad, ostavi bubicu! Pišaš unutra i onda tam tučeš Stafforda nekoga. Šta imaš da kažeš za kraj? Ja obožavam svoje kjerove. I želim četvrto kjer. Još jednom želim da se zahvalim World of Tanks što smo zori sa ovaj video. Iskoristite link u opisu videa i dobijete nevjerovatan paket za sve ljude koji se prvi put registruju.